mi napravite nešto od zlata. Da ti napravim nešto od zlata? Da. Šta da ti napravim od zlata? Mogu, reći. Zub. Kako? Zub. Zub da ti napravim od zlata? Da. Jel si izvadio zub? Jesam. I šta sad hoćeš, da ti napravim novi zuba? Da. I hoću da ga odnesem kod zubara, posle da mi ga on ubaci tu. A to ti rade zubari, znaš, ne ja, ne zlatari. Ne, meni treba baš zlatan zub. Moj deda ima 3. Tvoj deda ima 3? Da. A me zezaš ti ili samo? Ne, ozbiljno. Pa ja ne znam šta da, ne znam šta da ti kada mogu da ti napravim zlatan zub, ali... Može, znači. Može. Dođeš ovdje kod mene u radnju, ja ću ti uzmem kalup, vilit. Ti pregledam vilicu i da ti uzmem i onda, koji ti je broj zuba? 7. Sedmicu da ti pravim. Ona je velika. A neće se pojavi karijes na tom zubu? Da se pojavi karijes, pa ne znam, nismo do sad imali slučaja. Znači, to se ne dešava? Ne dešava se, može samo kamenac. Aha. Neću ja morati da ga perem posle? Ne moraš nikad da ga pereš. Sve peri, samo tu sedmicu nemoj da pereš. Znači, uopšte, nijedan zub? Ma nikad ne moraš da pereš zube, uopšte. Stavite sve zlatne, dođeš kod mene i ne moraš da pereš. Ja ću uzmem ceo donji red. Ceo donji red zuba, uzmi, sve povadi zube i stavi zlatne. Meni je deda iz Nemačke dao za rođendan pare i... I ti hoćeš napraviš zlatne zube. Pa jedan, da imam isti ko deda. Ja ne mogu da verujem, ti mene zezaš, samo mi reci. Uz osmeh život dobro zvuči.